Moj komentar da je to, blago rečeno, katastrofa. Da zbog toga što je neko loše vodio preduzeće, na kraju plaćaju poreske obaveznici, a mi smo sve što je do nas stiglo, kad kažem mi, mislim na gradsku upravu, plaćali. Slična je neka priča i sa školama i sa nadoknadama za prevoz. Dakle, ponavljam onako javno, ja nisam čovjek koji ima pravo da se ljuti, ali ovom prilikom sam ljut na direktore škola, što nas na vreme nisu upozoravali, pa sad moramo da damo nekih 40 i više miliona dinara ljudima koji su za to imali pravo, a to su zaposleni, kao i na direktore predškolske ustanove. Svako snosi neku svoju odgovornost. Zbog tog lošeg rada je, nažalost, javno preduzeće Radio Pirot prestalo da postoji, jer verovatno nisu bili atraktivni da ih neko kupi. Direktor predškolske ustanove je smenjen, između ostalog i zbog toga. Verovatno će biti nekih promjena u budućnosti oko direktora škola, ali naše je da njihove greške ispravljamo. Tako je zakonodavac rešio, mi ne bežimo od toga, izdvajamo novac i njihove greške ispravljamo. Pitanje je da li se iz budžeta ili iz prodaje njihove imovine, ali i iz prodaje njihove imovine, iz budžeta ipak su to sredstva grada.